Moj posao glumice podrazumeva da stalno dobijam tekstove i nikada nisam znala šta ću sa svim tim papirima. Dok se nisam setila da mogu kreativno da ih koristim. Probajte da svemu što bi bilo otpad nađete novu namenu. Na taj način čuvamo planetu. Ovo je bio moj način. Jovana i Vanja, izazivam vas da vidimo vaš način kako da očuvamo planetu.